prvo plasiran, iako su tu nastupili Krave na putu, koji je relativno poznatiji stariji bend ovde iz Stare Pazove. Pa to jeste, oni postoje već četiri godine, a mi eto bukvalno 3-4 meseca, ali ne znam, verovatno se nešto publici svidalo kod nas. Nama je, kao prvenstveno nam je najbitnije to što smo kod publike prošli dalje, jer ipak je publika ona koja vas sluša. A to što smo kod žirija, to nam je još draže, ono, jer su ipak neki kao stručnjaci i oni su odlučili da mi prođemo dalje kao prvo plasirani bend. Šta ste svirali u Beogradu, Domu omladine, tom prilikom? Pa svirali smo, počeli smo sa Pepersima, što je jako bilo čudno s obzirom šta je sledilo, pošto Pepersi su, da kažemo, neki lakši rock, da kažemo opet, mada oni se svrstavaju pod Red Hot Chili Peppers, eto, to je ta vrsta muzike. Onda smo lagano, to smo se baš dogovorili, da idemo postepeno naviše, to jest da bude sve jača i jača muzika, ali uglavnom skoncentrisali smo se da sviramo ono što je i pisalo na tom plakatu, hard rock. Pa dobro, nije baš hard rock, ali... Što pokreće ljude, to smo svirali. Gledali smo da se svidimo publici na taj način što ćemo da sviramo neke pesme koje pokreću publiku. Dobro, posle Peppersa šta ste svirali? Posle Peppersa smo svirali Billy Idola, Rebel Yell. Onda smo svirali, jel smo onda, a onda išla, svirali smo od Iceburna pesmu All Right. Oni su poznat reggae metal, jel to tako neka vrsta muzike? Hardcore metal, reggae, sve. I posle toga smo odsvirali Rage Against the Machine, što dve pesme, Sleep Now in the Fire i Killing the Name. Znači imali ste priliku da svirate duže, ne jednu, dve stvari, nego to je mini koncert. Pa prvo i pre svega, kako sam ja dobio informaciju od svih njih, imamo svirku u Domu omladine. I sad me... Da, pa to sad želim da kažem. I sad kao pa dobro, nema veze, super, sviram u Domu omladine, srećan sam, sve je lepo. I onda 2-3 dana pred taj nastup mi je javljeno, sviramo 5 pesama na takmičenju nekom. Molim? Kakvo takmičenje? I onda je tu već počelo da se stvara neki pritisak. Zato što, mislim, uopšteno takmičenje kao takmičenje uvek će stvarati pritisak neki. I onda nekako svi smo to počeli da shvatamo ozbiljno, ali u drugu ruku smo smatrali da mi idemo samo tamo da odsviramo najbolje što možemo, pa šta bude, bude. Znači nismo išli da pobedimo, išli smo samo, kao što kažu, najvažnije učestvovati. Međutim, nije loše plasirati se dalje. Nismo se nadali uopšte. Niste se nadali zaista? Nismo se nadali uopšte, mislim, relativno... Pa prvi put nastupate, pa, recimo, prvi put, u Beogradu. U Beogradu, da. I koliko postojimo, 3-4 meseca, i s obzirom na bendove koji su svirali pored nas, su bendovi stvarno kvalitetni, nismo se nadali da ćemo uopšte da prođemo, pošto tri benda prolaze od 7 dalje, i mi smo kao proplasirani prošli dalje. Dobro, treba napomenuti, to je bila i sreća na neki način, pošto nastupali smo četvrti, to takmičenje, da kažem, je počelo u 9, u 9 je bilo onako, nije bilo baš puno publike, a taman kad su svirale Krave, one su bile treće i onda smo došli mi, tad je bilo najviše ljudi i onda jednostavno su ljudi ostali na našem nastupu i onda su otprilike počeli polako da se razilaze. A još isto, treba... Kažeš da je bio dobar termin za nastup. Da. Da, najbolji termin smo dobili, sredinu. A i treba isto reći da smo svirali muziku, relativno noviju muziku, znači kraj 80-ih, 90-te, i ajde da kažemo, ova pesma od Peppersa je, ja mislim, iz 2011. Tako da, bavili smo se tom novijom muzikom, dok su ostali bendovi svirali muziku 70-ih, 80-ih i uglavnom su se u tim godinama zadržavali. I onda ja pretpostavljam da smo se možda svideli zbog tog nekog izbora muzike. I dosta je ta muzika onako za igranje, za skakanje, za jednostavno da se opusti svako. Tako da ja mislim da je i to bio jedan plus kod publike.
Sada za polufinale, da li možete da svirate isto ili morate da birate nešto drugo? Sada kažu, u principu možemo da sviramo isto, ali publika baš, pošto je publika ili žiri, pošto vide šta možemo da sviramo i vide kako delujemo na publiku, mislim da ne možemo postići isti efekat sa istim pesmama na opet isti način. Do tog polufinala, mislim, imat ćemo sigurno dosta proba da skinemo 5 novih pesama, da ih uvežbamo dobro, da se potrudimo da prođemo. Koliko inače imate pesama na repertoaru? Kada bi sad imali priliku da svirate negde, na duže? Pa kad sviramo, u stvari problem je što nemamo gde da sviramo od okolini. Jedino u Pazova što se tiče rock muzike je, što se tiče mesta za rock muziku je u zadnje vreme baš katastrofa. Tako da jedino u Inđiji sviramo u jednom pubu, to je tu bar jednom mesečno sviramo. I kada imamo svirku, sviramo negde pa od prilike 40 do 45 pesama. Tako. Dobar, pristajem broj. A čujem da i u Golubincima postoji neka scena na kojoj može se svirati nešto? U Golubincima? Pa ja ne znam, jedino što se tiče klubova i kao pubova i tog, ja mislim da nema. Ali imamo zakazanu svirku za jul na Motorijadi u Golubincima, to nam je da je daleko, ali je zakazano napred. A kada je ovo polufinale? Isto u Domu omladine? Da, to je isto u Domu omladine, pa rekli su da će nam javiti, tako da ono, ja mislim da će biti u martu, tako aprilu. Da, rekli ste do maja treba se završiti. Da, u maju je finale sad, tako da mislim da će biti april, tako, početak aprila možda. Postoje neke nagrade na tom takmičenju? Oni tako kažu. Oni kažu da će biti... Ja koliko sam upućen za nagrade, između ostalih nagrada, tako piše, pobednik će imati promociju u časopisu Bravo 24 sata i na RTS-u, valjda u nekoj emisiji, i svirat će na platovu Milana Mladenovića kod Doma omladine. To su neke od nagrada, valjda će biti neke ovako nagrade. I Vlada Jet će vas puštati na 202, verovatno. E, da, i prvi će promocija na radiju 202, da. Dobro, sad ovo, rekli ste da nema prostora gde u Staroj Pazovi možete da svirate, ali ipak da vas pitam gde vas možemo čuti i videti. Možete nas sve to čuti u Inđiji, to je glavno, ali u Staroj Pazovi, pa za sada jedini, da kažemo, rock klub, to je kafić, je Kafe Retro. Kafe Broadway, nažalost, se bacio u neku komercijalniju vrstu muzike. Tako da, tamo jedino na školskim žurkama ili humanitarnim žurkama, ukoliko budu bile, ukoliko gospodin Ivan Lozić bude organizovao, predsednik parlamenta u gimnazije, ukoliko bude organizovao, tu nas možete čuti i nadam se da će se otvoriti još koji pub, kafić u Staroj Pazovi, gde možemo, jel te, naš talenat da pokažemo. Ostavite skoro, koliko ste rekli, godinu i po dana, tako, možda dve, pa, od 2012. Pa tako. I da li razmišljate o nekim svojim pesmama? Pa, baš sam pričao sa mojim kolegom Lozićem neki dan na tu temu. Razmišljamo da uradimo za sad jednu autorsku pesmu. Vidjet ćemo još koji će to biti stil. Neće biti ništa određeno, bit će mešavina svega što nas petorica slušamo, znači nešto... Znači svega, pošto nas petorica uglavnom slušamo svi neku različitu vrstu muzike. Sve je to neki blizu nekog roka, ali je različito dosta. Tako da ćemo gledamo da svako od nas doprinese toj pesmi nešto svoje i da napravimo neku pesmu koja nadamo se da će proći dobro kod publike. Vidjet ćemo i kako ćete proći na ovom polufinalu. Želim vam mnogo uspeha, momci i tali. I da vas čujemo negde. I mi se nadamo.